kada sam počela da radim, policistični jajnici su se operisali. 40 godina u jednoj nauci je ogroman period i to stvarno govori kojom brzinom mi napredujemo, ali mi napredujemo u prirodnim naukama, a u društvenim naukama koje nam pomažu da mi razumemo sve ovo i da budemo civilizovani, slabo napredujemo. Kontracepcija ne leči policistične jajnike. Nema panike u smislu policistični sindrom nema dece. To danas prosto više nije tačno. Svaki sindrom je skup simptoma, a nekada nama na ultrazvuku jajnici mogu delovati policistično, ali ako ne dokažemo hormonskim statusom, oni to nisu. Nekome samo u jednom periodu budu, da tako kažem, jajnici deluju kao policistični, a da se sve vrati na mesto. Svaki čovjek je svet za sebe. Medicina je pravljena za onih 95-97% koji su svi isti, a onih 3% zadaju problem u medicini i zato je bitan taj pojedinačni pristup i sada se stvarno stvara era personalizovane medicine i to će biti budućnost. Znači, držimo se priznatih stvari, držimo se nauke, pričamo otvoreno o svemu i maksimalno informišemo pacijente. Zdravo svima, ja sam Iva, vi pratite još jednu epizodu podcasta Tampon Zona. Međutim, ovo neće biti još jedna regularna epizoda zato što počinjemo jedan serijal posvećen ženskom reproduktivnom zdravlju. Kada sam preradila ankete o tome kojim temama želite više da slušate u ovim epizodama, dosta vas je tražilo različite teme iz oblasti ženskog zdravlja, tako da smo ovog puta rešili da se malo temeljnije pozabavimo njome. Kroz nekoliko meseci pričat ćemo o različitim aspektima ženskog zdravlja i ovaj serijal je podržala Folinova. Više o ovom proizvodu možete naći na folinova.rs ili na njihovom Instagram profilu Zdravi svaki dan. Kao što sam najavila, prva tema će biti policistični jajnici i evo za početak samo da, pošto sam imala malu anketicu na svom profilu, hvala vam svima što ste iznele svoje iskustva i odgovorile na anketu. Ispostavilo se da 40% vas koje ste odgovorile, a bilo vas je oko 1000 recimo, kaže da ima policistične jajnike, 54% vas kaže da ima drugaricu koja ima policistične jajnike, a 6% vas kaže da nema i da ne poznaje osobu koja ima. Što bi značilo, znači da 96% ispitanica je reklo da ili ima policistične jajnike ili se nekad, ili ima drugaricu koja se susretala s tim problemom. Imam veliku čast danas da je sa mnom ginekološkinja i doktorka Mima Fazlagić, ali ona nije samo to, moram da kažem da lično u mom životu ona predstavlja i zauzima jedno jako važno mesto, jer je mene negde naučila isto da govorim glasnije o temama koje se tiču reproduktivnog zdravlja i neko ko kontinuirano diže glas i rasvetljava brojne teme koje se tiču kvaliteta naših života. Mima, dobrodošla. Hvala na ovoj lepoj najavi, zadovoljstvo mi je da budem tu i veliko je zadovoljstvo što su se to naši životi ukrstili i što sam i ja imala zadovoljstvo da upoznam takvu osobu kao što si ti. Hvala ti puno. Eto, pre nego što krenemo ovaj razgovor, možda da krenemo od nekih širih tema, evo i sad smo same krenule priču i pre snimanja. Šta misliš, koliko su danas tabu teme koje se tiču ženskog zdravlja? Jel vidiš neku promenu? Evo, ja se trudim da kroz eto svoje delovanje od, ne znam, 10 godina u medijima, za njih 5 recimo, da se stvarno bavimo i da inspirišem devojke da otvoreno pričaju o tome, jer mislim da je to jako važno. Kako se tebi čini? Jel se menja situacija? Meni se čini da je loše. Zašto mi se čini da je loše? Mislim da je globalno stvar nekako krenula lošim putem i da recimo ono kako se, da kažem, ova boomerska generacija koja ja matora pripadam, koja je imala mnogo više slobode i znanja, što je nenormalno, evo YouTube, internet, sve to, nekako posle toga kontraceptivna tableta koja je promenila svet, koja je ženama dala maksimalnu slobodu, koja je sve to uradila, mi sad odjednom dolazimo da meni dođe 16-godišnjakinja trudna, rekao je dečko da ne može od prvog seksa da se zatrudni. Ili da
ne koriste prezervativ, da HPV vlada, da pristaju, da zbog muškarca šiju himen ponovo. I to je sve tako drugačije od onog što je vladalo pre 40 godina. Ja, žena, osvojit ću svet. Nešto se tu desilo, nešto što se eto meni, koja sam svedok tog vremena, baš puno ne sviđa. Evo, ovo mi smo pričali kako selektivni abortus, da danas u 21. veku neko želi da prekine trudnoću zato što nosi devojčicu, i evo ja uskoro završavam svoju karijeru, ali pomalo razočaram. Nemoj! Daj nam još malo vremena. Da, lepo si rekla i lepo si se osvrnula na taj jedan period oslobođenosti i stvarno revolucije. I mislim da sad svedočimo opet jednoj retradicionalizaciji, desnom talasu, koji ostavlja posledice i na svest o ženskom zdravlju, naravno. Da. Sa druge strane, ima eto kanala neki koji pričaju otvorenije o svim ovim temama. Meni je bilo zanimljivo, ovo sam htjela počnemo zapravo ovaj razgovor ovim jednim opštim pitanjem, jer između ostalo kad sam radila ovu anketu, stiglo mi je pitanje o devojčice neke, koju pozdravljam i svaka je čast na hrabrosti uopšte da mi piše, nisam znala da mi tako, da tako mlade osobe uopšte prate moj kanal. Napisala mi je kako da se ne plašimo ginekologa i da li postoji neki pregled gde ne treba da se svuče. I mene to baš dirnulo onako. Baš je to divno pitanje i to je najlakše da nju povede mama kod svog doktora ili tetka ili sestri ili neko žensko biće u koga ima poverenja, pa će joj preporučiti ginekologa gde će ona doći i gde će sa ginekologom da priča kao sa drugaricom. Znači, neće nikom ni da je svlači, ona će reći šta je zanima. Jer ginekolog ima i veliku ulogu u savjetovanju, baš zato da se ne bi desile neželjene trudnoće. Ja uvek kažem svima da i pre nego što se desi taj prvi odnos, da bi bilo dobro da dođu kod ginekologa, da se dogovorimo kada da to urade, kako da urade, kako da bude bezbedno, jer je i seks važna sfera života, ali moram isto reći da sam i tu baš zapanjena, jer njihovo prvo informisanje ide sa nekih porno filmova i oni misle da realan seks tako izgleda. I onda zaista dobijete devojčicu koja ima prvi seks i koja u prvom odnosu ima i oralni, i analni, i vaginalni, sve bez zaštite. I vi prosto ne možete verujete da je to realno i da se dešava, ali otprilike da je to, još ako se zaljubi pa je dečko ubedi da je to sve tako mora. I negde mislim da bi bilo jako bitno da krenemo sa tim savjetovanjima na vreme. Ono što je meni bilo važno kad sam došla kod tebe, eto, a što možda nisam pre toga nailazila na tu količinu senzibilisanosti i razumevanja. Koliko je tebi bitno to poverenje koje gradiš sa pacijentkinjom i koliko misliš da je važno za ovo područje zdravstva uopšte? To je osnovno. Znači, bez poverenja nema odnosa lekar-pacijent. I drugo, jako je bitan taj transfer. Lekar mora biti empatičan, mora da primi na sebe deo bola, deo problema, deo svega, jer to je ono naše osnovno. Naprimjer, ako uđe pacijent sa stvarno i lošom dijagnozom, on mora da izađe iz ordinacije lakše nego što je ušao za taj deo tereta koji je lekar preuzeo. To je smisao i to je obaveza. To si baš lepo rekla i sećam se da ja sam kod tebe došla, zapravo eto i ja sam imala i imam policistične jajnike i negde sam tek kad sam došla kod tebe krenula da brinem o tome i da lečim i da se bavim time, a pre toga sam nešto skakala od lekara do lekara i ovo i ono. I eto, danas bi trebalo najviše da pričamo o tome i iskreno ja sam se baš iznenadila koliko žena ima i prolazi kroz to i sad su tu neke različite nijanse i različiti problemi, ali hajde možda za početak da objasnimo to šta su. I ono što sam ja sad iz ovih pitanja saznala jeste da postoji sindrom policističnih jajnika i policističnih jajnica. To nije isto, je li tako? Naravno da nije isto. Svaki sindrom je skup simptoma, a nekada nama na ultrazvuku jajnici mogu delovati policistično, ali ako ne dokažemo hormonskim statusom, oni to nisu. Znači, uslov da kažemo da neko ima policistične jajnike je da nema ovulacije. Znači, to su obično ciklusi koji izostaju, a ako su praćeni posebno nekim aknama koje se javljaju ispred vrata, nekim tamnim flekama, nekim naslagama na stomaku masnog tkiva, nekom pojačanom maljavošću, sve to zajedno čini skup PCO, policistični
ovarijalni sindrom. A to da nekada jajnici rade policistično, to može stvarno da se javi u svakome od nas u nekom periodu, pa da je zbog, neko se pregojio, neko je krenuo sa mnogo više slatkiša, neko je bio u strašnom stresu, kome su hormoni prosto tako reagovali, i to je drugo. I kroz ovaj staž sam videla neke od najtežih policističnih sindroma, a videla sam da nekome samo u jednom periodu budu, da tako kažem, jajnici deluju kao policistični, a da se sve vrati na mesto. E sad, dosta pitanja je bilo u vezi sa tim da li je to genetski sindrom, da li se to dobija zbog nečega, zašto je toliko rasprostranjeno? Eto, jel ova moja anketa negde merodavna, jel misliš da je to toliko rasprostranjeno? Pa mi znamo da je u okviru svakog policističnog sindroma insulinska rezistencija. Ali mi sada i znamo šta se dešava, u stvari nedostatak jednog enzima koji tu glukozu treba da uvuče u ćeliju, a koji mi u stvari pravimo u svom telu tako što unosimo različite hranljive materije. I to je znači nešto što sigurno ima genetika, jer genetika određuje nivo i rad svih naših enzima. To je jedna stvar, a druga stvar su životne navike. To što se sve više sedi, to što se sve više stvara masnog tkiva, što ima malo aktivnosti, što se deprerađena hrana puna šećera, sve to ide u prilog da jajnici deluju policistično. Da, dosta pitanja je bilo u vezi sa tim da li mogu, ajde u stvari da prvo postavimo ovo i glavno, ja mislim da mi je najviše devojaka pisalo sa upitom da li policistični jajnici mogu da se leče isključivo kontraceptivnim pilulama, i vidimo da je to negde najčešće terapija koju žene dobijaju. Ali ovo je sjajno pitanje i to mi je jako važno, i to skoro svaki dan idem u ordinaciju, objašnjavam, kontracepcija ne leči policistične jajnike. Znači, kontracepcija radi da promeni rad naših hormona, i ona u stvari samo uspostavi redovan ciklus, a također bez ovulacije, jer je to osnovno dejstvo da ne bi došlo do trudnoće, i koja uspostavljanjem tog redovnog ciklusa i ukidanjem ovulacije spreči jajnik da pravi te sitne jajne ćelije. Tako da to ide u prilog, ali to jako je važno reći pacijentkinji. Kontracepcija deluje dok se pije. Onog časa kad prestane, njeni jajnici će biti onakvi kakvi jesu. I mnogo mi je drago što je to bilo prvo pitanje, jer kod mene 90% mladih devojaka dođe misleći da će popiti kontracepciju i da će jajnici prestati da budu policistični. I to je jedno od zabluda. Znači, ta kontracepcija je okej ako pacijentkinja ne želi tog trenutka da rađa, ako ona želi da uzme kontracepciju. Ako želi zapravo koristiti da, kontracepciju. To će onda ići u prilog, jer će sprečiti da te cistice bujaju, ali to nije terapija koja će izlečiti. Sad spomenula si taj način života i ishranu i fizičku aktivnost, i ono što isto i ja nisam dovoljno upoznata s tim jeste zapravo taj pristup lečenju policističnih jajnika, koliko utiče zapravo to što jedemo, jel postoji neka hrana koja se preporučuje, verujem da je fizička aktivnost svakako preporučiva. Da. Nama se stvarno drastično lekarima život promenio kada je otkrivena uloga vitamina B8, mioinozitola. U stvari, taj inozitol, on je sastavni deo tog enzima, inozitol kinaze, koji učestvuje u preradi glukoze. I taj B8, vitamin, ima ga u semenkama, ima ga svugdje, mi ga svi unosimo hranom. I onda je bilo zašto sad, na primjer, unosimo ga i ti i ja u istoj količini, ti imaš policistične jajnice, ja nemam. I onda su došli do zaključka da žene koje imaju policistične jajnike 5 puta više urinom izlučuju inozitol nego žene koje nemaju. Znači, njima je neophodno da damo taj vitamin B8, mioinozitol, da bi one bile na normali. I mi smo stvarno sa tim, jer ranije, znate kako je bilo, suplement, pa to nešto piješ, pa to nešto, da li ima, da li nema, ali mi sada koristeći taj suplement imamo hiljade beba, da tako kažem, jer smo stvarno našli, mi opet kad se vratimo sve u toj našoj genetici u programiranju, i da onda jedan mali vitaminčić koji onako bi bio zanemarljiv odradi veliku ulogu. Ali naravno uz to
jedna dijeta bez šećera. Uz to naravno fizička aktivnost, ne teretana, dovoljno je šetati 40 minuta, jer ljudi danas isto i preteruju u toj fizičkoj aktivnosti. Jednostavno malo promeniti način života i onda se taj problem može uglavnom i u velikom procentu onako lepo rešavati. E sad, javili su mi se devojke koje kažu da imaju policistične jajnike, ali da to ne utiče na kvalitet njihovog života, da nemaju nikakve simptome i nešto što im smeta. Da li u tim situacijama treba ignorisati ili se baviti tim problemom? Pa ja mislim da one nemaju policistične jajnike, sindrom policističnih jajnika. Znači, ako mi hoćemo stvarno da dokažemo hormonski, rade se hormoni u drugom delu ciklusa, gde se radi FSH i LH. Kod policističnog sindroma uvek je LH, odnosno FSH 2:1 i više. Uvek je progesteron jako nizak jer nema ovulacije i testosteron ili androstendion koji uradimo su visoki. I to je karakteristika PCOS sindroma. Tako da ako neko na ultrazvuku kaže lekar to su policistični jajnici, onda smo u obavezi da uradimo i taj drugi hormonski deo da bi zaista znali da li jesu zaista ili se čini. Jer nekada kada dođe mlada devojka koja ima 20 godina, njeni jajnici su jako aktivni i puni su tih folikula i oni na prvi pogled deluju kao policistično, u stvari su samo jedni vrlo mladi i vrlo aktivni jajnici. U kojim situacijama treba posavetovati i endokrinologa? Jer eto, javila mi se jedna žena koja je rekla da je posle godina lečenja i pokušavanja da izleči policistične jajnike, dobila savjet da ode kod endokrinologa i da je to, na primjer, dosta pomoglo. Recimo, sada je to deo ekipe. Znači, prime tom problemu se pristupa sa više aspekata i endokrinolog jeste deo ekipe koji uradi test na insulinsku rezistenciju i endokrinolog ima tu vrlo značajnu ulogu i mesto i kada se nekom hormonski to dokaže i kada se kaže da to je insulinska rezistencija iza toga, to se može dokazati testom i onda zajedno u saradnju sa endokrinologom pristupiti tome. Šta je ta insulinska rezistencija? To ja i dalje ne znam, iako baš imam dosta žena koje koriste u svakodnevnom rečniku etiketirisko. Ja imam insulinsko, ja i dalje ne znam šta je to tačno. Ja recimo da više ne obraćam pažnju na tu dijagnozu, jer ako imam 5000 žena i svih 5000 uradi test, ima insulinsku rezistenciju, nešto tu nije dobro. Test se sastoji od opterećenja glukozom, gde smo mi ranije merili samo nivo glukoze u krvi kada se popije 75 grama šećera, a onda je dodato da se prilikom svakog tog merenja glukoze meri koncentracija insulina. I onda su stavljene neke vrednosti insulina koje su tolerantne, koje su laboratorijski izmerene i svako ko izluči insulin preko te granice, za njega se smatra da ima insulinsku rezistenciju. Mislim, možda ovo sada nije u redu što ću reći, ali eto, posle 38 godina rada, test gde 90 i više procenata svih testiranih ljudi pokazuje, to nekako nama nije baš od velike koristi. Jer kada je taj test počeo da radi, onda kad neko dođe i kaže ja imam insulinsku rezistenciju, mi svi padnemo u nesvest zajedno s pacijentom, a sad ako to ima svako, onda ne možeš ni da se ponašaš adekvatno. Znači, treba neka veća osetljivost. Ja mislim da to mi radimo, da je to u stvari, kada mi popijemo 75 grama šećera, da je to veliki šok za organizam. I to je otprilike, vi imate kolače koje napravite sa 150 grama šećera. Znači, kao da je neko pojeo više od pola pleha kolača u 5 minuta. Pa ko je to od nas uradio? Ja mislim da otprilike organizam kaže šta ti bi čoveč i da krene da se brani sa svim mogućim aspektima i da zbog toga tako i reaguje. Mislim da smo stvarno na pragu novih markera, da će genetika tu isto da kaže svoje. Naravno da je taj test neki pokazatelj, ali ja sam stvarno videla jako mali broj žena koja nije pokazao skok insulina na taj test. Koliko se uopšte radi istraživanja u ovoj sferi? Je li ih ima? Mnogo. Da. Mnogo, pa mi eto nikad ne bi stigli do tog vitamina B8 koji je nama stvarno jako puno pomogao u životu, jer ja kada sam počela da radim, policistični jajnici su se operisali. Da li verujete kakva je to promjena? Mi smo to operisali
zato što ti policistični jajnici budu ogromni jajnici, puni sitnih malih folikula sa tom debelom korom jajnika, kako smo mi to nazivali. I tada se smatralo, pre 35 godina, da to ne dozvoljava ta kora da se napravi ovulacija jajna ćelija. I mi smo otvarali žene i boli iglicom taj jajnik ili kasnije laserom da bi se napravila ovulacija. I sad shvatate li koliko to sad nema veze, a mi sad izvadimo iz džepa vitamin B8 i napravimo bebu. Ali 40 godina u jednoj nauci je ogroman period i to stvarno govori kojom brzinom mi napredujemo, ali mi napredujemo u prirodnim naukama, a u društvenim naukama koje nam pomažu da mi razumemo sve ovo i da budemo civilizovani, slabo napredujemo. Da, lepo si to rekla. Sad me zanima, dosta žena je pisalo isto da, na primer, ne želi još, ne razmišlja o bebi, ali ima policistične jajnike. Da li oni mogu da utiču na kvalitet života? Da li treba da ih lečimo i pre nego što želimo da ostanemo trudne ili kako? Naravno, da. To mora da se konstatuje. To mora da se primeni. To mora da se iskreno priča sa pacijentkinjom. Možda će neka od njih i želeti da uzme kontracepciju koja će pomoći u tom da će smiriti te jajnike do trenutka dok ne želi bebu, znači da će njihov vrat spustiti na neki bazalni nivo, možda će neko promeniti način života, jer znate kako i policistični sindrom, kod mene dolaze žene prepadnute, rekli su im da neće moći da imaju decu. To nije tačno, znači i policistični sindrom ne znači da nema baš nikad ovulacije. Znači ta žena može da ima prvi seks pa da ostane trudna ili da onda mesecima ili godinu dana ne može. Znači one danas samo nisu raspoređene onako ritmično kao kod žena sa redovnim ciklusom. Ili su potpuno izostale ako je jako izražen sindrom, ali mi danas znamo da stimulišemo ovulaciju. Znači i to znamo da stimulišemo sa tabletama, ako je neki jako težak sindrom, to smo, te žene odu na van telesno i dobiju decu. Ali znači nema panike u smislu policistični sindrom, nema dece. To danas prosto više nije tačno, ali da svako ko ima to treba prvo da se informiše, da uradi analize, da se dokaže gde je i šta je, da primeni fizičku aktivnost, da primeni vitamin B8 i da smanji šećer, to mislim nije nikakva. Da uradi ono što je najbolje do njega. Ali to je najbolje da uradi za svoje zdravlje i život nevezano Da li želi da se trudni i to. Pa da, dosta žena mi je pisalo i sama, verovatno znaš da dosta lekara bude u fazonu, to će trudnoći sve da reši ili dok... Ali trebalo bi da zatrudimo. Da. Ali evo, meni je, na primjer, posle trudnoće sam dobila malo redovnije cikluse, na 40 dana sad dobijam i mislim, nemam sad nikakve druge simptome, mada ja nemam sindrom, meni samo deluje onako, deluje, čini mi tako, se. Da, tako, da, ovulacija je bila dobra, imamo dokaz. Imamo dokaz. Kod kuće, da. Vrlo živahan. Da. Tako da je samo tu trebalo izvršiti jedno praćenje, a i ako se slažeš, malo promeniti životne navike. Jeste, jeste, slažem se i super mi je što se sad dosta govori o tom zdravstvenom aspektu i našoj ličnoj odgovornosti i šta možemo da uradimo što je do nas, a da budemo zdravi i da živimo bolje. Mada evo, moram da pomenem da sam skoro videla da i to nekad odu neki ekstrem i ljudi odu, krenu da se leče na neke načine prirodno, a zapravo sve to pod krovom nekog nadrilekarstva, tako da stvarno kad god imate neke tegobe i nešto, mislim da je najbitnije otići na pregled. To je moje drugo razočarenje u 21. veku, da smo mi skloni da prihvatimo neke medicine neproverene i neke ljude koji leče bioenergijom ili znate kako ja kažem kad mi pacijentkinja pita da li da pije čaj, naravno. Svi lekovi su nastali od biljaka. Ali da postoji neki čaj koji leči policistični jajnik ili koji leči mion, pa to bi neka firma uzela i zaradila milijarde jer to imaju taj problem svi na svetu. Znači, onako to verovanje bih rekla da postoji izlečenje samo za mene, a ne ni za kog drugog, jer će samo meni da deluje bioenergija ili zatvoren krug ili svaki dan čujem nešto novo, teta talas ili to. Stvarno ima puno psihosomatike, mi smo svi sklopljeni od toga, ali to je jedna od zabluda i jedna od onako mojih velikih razočarenja da neki ljudi koji su pričali da su se izlečili
tom nekom prirodnom medicinom su u stvari, na primjer, uradili operaciju, zračenje i kompletne tretmane koje savremena medicina dozvoljava, a da su hiljade drugih ljudi ostale u zabludi, nisu se obratile lekaru i možda su loše završili. Da. Sad si spomenula i psihu i jedna devojka mi je napisala onako jedan šaljiv komentar, ali mislim da je to jedno vrlo ozbiljno pitanje koje ću ti postaviti, a to je zapravo uticaj hormona na naše psihičko stanje, koliko uopšte može. Ona je napisala da li je moguće da sam luda zbog policističnih jajnika. Ne, prvi bilo obrnuto. Zašto? Zato što način života i stres stvarno utiču na hormone. I taj prvi hormon prolaktin, koji je hormon stresa, on je toliko moćan da može da ukine ovulaciju. Da može da nekada na jajniku deluje da žena ima policistični jajnik, da u stvari ima hiperprolaktinemiju. Može da ukine ciklus u potpunosti. Znači, naši hormoni se prepliču. Mi smo jako složeni mehanizam i nekada ako stvarno živimo u jednom kontinuiranom stresu, to mora da se odrazi ne samo na jajnike, ali i na jajnike. Pa da, mislim, i koliko puta i menstruacija to izostane kad smo pod nekim velikim stresom ili dobijemo dva puta za mesec dana i tako dalje. Da li ako imamo neredovne cikluse, to može da bude ok, ako su nam jajnici ok i sve nam ostalo funkcioniše, a jednostavno ciklus izostaje može. I to je neki... I to ima, da. Postoje takva genetika, ja imam žene koje recimo dobijaju 3 puta godišnji ciklus, ali su potpuno normalno trudne, imaju decu i tako im imala i majka i tako funkcionišu. Zato što upravo to, svaki čovjek je svet za sebe. Medicina je pravljena za onih 95-97% koji su svi isti, a onih 3% zadaju problem u medicini i zato je bitan taj pojedinačni pristup i sada se stvarno stvara era personalizovane medicine i to će biti budućnost. Sad, još jedno zanimljivo pitanje je bilo, a nismo možda davno pričali o tom aspektu policističnih jajnika, to je ta maljavost koju si pomenula i neka devojka je napisala da li ću zauvek da imam ovu dlaku na bradi od policističnih jajnika i koliko zapravo to utiče na maljavost i da li ima leka za to? E sada, najvažnije je da ne mora da neko bude maljav samo od policistične. Neko može da bude genetski maljav, da ima jako izraženu tamnu put, izražene dlake i da je to prosto nasledno u porodici. Može da ima, na primjer, i visok testosteron, a da nisu jajnici primarno policistični, da imaju problem nadbubrega. Znači, to sve može da bude jako višeslojno i da je tu, ali jako važno da se urade analize kod endokrinologa, kod ginekologa, kada se urade hormoni, zna se kojim putem se ide, ili je za nekoga samo spas da uradi lasersku epilaciju, možda su hormoni okej. Da, to je danas rešivo, da. Hvala Bogu. Da. Mislim, ja sam sanjala o nekoj tečnosti u kojoj ćeš da uđeš i da izađeš skroz bez dlaka, ali dobro, blizu smo toga. Ova laserska epilacija nam je to pružila, ko želi, ko ne želi, naravno, to je sve stvari izbora. Još jedno od pitanja je bilo, dakle, ta gojaznost i apetit. Da li utiču policistični jajnici na apetit i da li prouzrokuju neku vrstu gojaznosti? Mislim, ja znam da je to pre bilo za kontraceptivne pilule. Ali znate što je prvo, kokoš ili jaje? Da, da. Da li je naše navike, naravno postoji taj problem, postoji genetski i to, insulinska rezistencija i problem taloženja masti, to je sve isto, ali postoji nekada kada mi sami svoju ishranu usmerimo samo na slatko, da sami sebi doprinesemo o tome. Tako da ima isto i tu, nije sve crno ni belo. Bilo mi je lakše pre ovoga da okrivim policistične jajnike za gojaznost ili retrogradni Merkur za neraspoloženje, ali ipak je nešto i do nas. Pa je to nešto naročito malo. Naročito tokom PMS-a. Da. Ali da, i to je posebna tema, zapravo to sam skoro krenula malo da istražujem koliko je ta ishrana u PMS-u isto važna i za prevazilaženje jakih bolova. Omega 3 nezasićene masne kiseline i vidjet će se jako puno vitamina koje ako uzmemo moći će da pomognu da se to sredi. Isto i fizička aktivnost, isto ja sam skoro otkrila, desilo se slučajno da budem u teretani na, ne znam, drugi dan ciklusa recimo, pre toga sam odbijala da bilo šta radim kad dobijem, to mi je bilo potpuno, ono, mislila sam da nisam u stanju i onda sam ovo kao, ajde da probam.
I stvarno mi je olakšalo bol. Mislim, to je bio neki light trening, nisam ništa posebno radila, ali verovatno i to od osobe do osobe. Bol u ciklusu izazivaju prostaglandini. Mm. Oni isto su nasledni količina prostaglandina, pa neko ima strašno bolne menstruacije, a neko podnošljiva, neko uopšte nisu bolne. Bolne menstruacije su karakteristične žene koje imaju ovulaciju. Znači, to je isto jako važno. Ali samim tim da kada se nešto radi, kada se dilatiraju krvni sudovi, onda se smanji ta koncentracija prostaglandina i bude lakše. Ali naravno svako mora da prilagodi sebi. Nema formule. Da, znači bolne menstruacije nisu nešto što mogu da prouzrokuju isto policistični jajnici. Znači uglavnom kad su, to nije jedno sa drugim povezano. Nije. Eto, to nisam imala pojma. Svašta ću danas da naučim s tomom, ima iako stalno ćaskamo kad dođem kod tebe. Samo da vidim da li smo još nešto izostavile od ovih pitanja koje baš je stiglo, eto moram da kažem, preko 200 komentara. I ja sam ih podelila u ove neke grupacije. Pa jeste, to je ono što se meni u ordinaciji javlja, tako da je to stvarno tako. Da, jel postavljaju žene? Da, je to upravo to o čemu smo pričali. Dobro. Ono što sam htjela isto, ja to iskoristim kad si već tu, jeste da malo pričamo i o tome, ajde, stalno da drvimo koliko su preventivni pregledi važni i sve to, ali... koliko je zapravo, na koji način ti misliš da je najbolje da skinemo stigmu sa svih ovih tema i da pričamo malo glasnije? A to ti i ja smo zajedno čak učestvovali u kampanji koja je bila vezana za promociju HPV vakcine i uopšte glasnog progovaranja o HPV-u koje je toliko rasprostranjen kod nas. Koje ti načine vidiš kao adekvatne? Ja sada stvarno, jako je važno da se priča o tome, ali... Eto, ti kao novinar ćeš stvarno vidjeti bolje da nekada kad se pročitaju naslovi u novinama da se sve svelo, da je naslov toliko glup da samo je bitno kao da se napravi što više klikova, da senzacija, se to meri i da se je senzacija i da je to i da smo negde zapostavili nekada ono staro obrazovanje klasično. Mm. Da sad stvarno zvučem kao baba, što možda i jesam na osnovu svojih godina, ali ove nove tehnologije smo svi mi misli da će doneti veliki progres. Ali eto, ispostavlja se da mladi neće da čitaju ništa što ima više od 143 znaka ili koliko već staje na Twitter. I da je to malo, da mi nismo imali nikakvu mogućnost obrazovanja, smo mnogo manje pričali sa našim mamama o tome, da su to bilo nešto ovako, drugarica, ali da se tada stvarno nije moglo desiti da te dečko ubedi da od prvog seksa ne može da zatrudniš, mislim. Ne. I onda šta se to desilo kada su informacije prisutne svakom koraku? Ali zato što su informacije površne, što izvori koje deca čitaju su totalno nekvalitetna, što na internetu može svako da kaže svoj stav i što je stav luđi, bit će prihvaćeniji. Ja sad pretpostavljam da sam ja rekla da treba u punom mesecu uzeti krilo slepog miša da bi ovo bilo najbolji recept za to i da bi više ljudi to poslušala, prihvatilo nego da ode kod endokrinologa, ginekologa. Ne znam kako se to desilo. Eto, jer svi ovi ti Twitter izazovi, sve ovo što se dešava, nekako to ne izgleda da baš ide u prilog progresu. Moja teorija je da stvarno su prirodne nauke toliko puno napredovale, ali da se nisu ulagale pare u društvene nauke, u sociologiju, u filozofiju, u umetnost, a da se stvorila čitava generacija koja sada joj potpuno nije jasno ni šta je vakcina, ni šta je HPV i da je lakše da sluša nekog belog maga jer nedostaje pravo obrazovanje. A da bi čovjek bio sposoban za to pravo obrazovanje, on mora biti, kako bih rekla, nekako društveno obrazovan. Mora nešto znati o te filozofije, o te sociologije, mora shvatiti i film, i pozorište, i umetnost, i sve. A to nije naš problem, to je svetski problem. Ljudi su prestali da ulažu pare, jer im se kao, ko će da ulažu umetnost, to se ne vraća, ali ne bi mi imali danas ni Sikstinsku kapelu da papa nije platio da se oslika. Da, ali ono što smo jednom, čini mi se, pričale još pre par godina, snimali smo epizodu tad o endometriozi, to je koliko je važno, eto, da možda
možda ti klinci sad ne dolaze do tih znanja, ne konzumiraju ih na pravi način, možda taj nedostatak i neke kritičke svesti prema informacijama kad je bilo koja tema u pitanju. Ali tu je možda taj obrazovni sistem koji bi trebalo tu da stoji kao neki stub i kao neka sigurna luka koja će stvarno da nam podari ono što nam je osnovno. I sećam se da smo pričali o tome koliko bi bilo važno da imamo nešto poput seksualnog obrazovanja, i sećam se da si me ti tada ispravila i rekla da je zdravstveno obrazovanje nešto što je važno. To je stvarno san koji ja dugo sanjam i koji sam kao direktor Festivala zdravlja pokušala, i napravili smo i peticije, skupili smo stvarno ogroman broj potpisa. Ja osmislili da to može da se radi tako da prave katedre socijalne medicine i higijene program, da studenti 5. i 6. godine drže nastavu, da se skupljaju razredi, da se radi ulazni i izlazni test, pa da bude kao neki pilot projekat, pa da krene. Jer sad, mislim, imamo medicinske fakultete u svim većim centrima, pa Srbija nije velika, to bi nekako moglo, i mislim da bi to na neki dobar i zanimljiv način koji bi studenti koji su bliski, znači od toga da treba naučiti decu šta je zdravo da jedu, od toga da treba da odu kod zubara, od toga o alkoholu, o drogama kada je vreme da čuju, pa onda o HPV virusu, pa onda o kontracepciji, pa onda o svemu, i to polako širiti, jer stvarno postoji danas kad vi kažete, jer stvarno postajemo sve konzervativniji, sve kao seksualno vaspitanje, verovatno roditelji stvarno kao neće niko moje dete da... Da inspiriše da to radi, nešto, ili ne znam koji su beš argumenti glavni. Da, ali zdravstveno vaspitanje jeste nešto što je jako neophodna i široka tema. A ako se priča o HPV virusu i o seksualno prenosivim bolestima, to samo mislim da može da bude na dobro svima. Slažem se, i još jedna tema koju bih voljela možda da zagrabimo, a verujem da je tema za jednu posebnu epizodu, i rekla sam ti malo pre da ću te definitivno zvati još neki put, jer je previše tema o kojim želimo da pričamo, a vidim i kad pričam sa ženama da im nedostaje od svojih lekara da imaju neke ovakve uvide koje su stvarno dragocjeni. A to je ta tema negde sramoćenje žena kad odu kod ginekologa. Dosta mladih žena mi se javilo sa tim. Pa i ja sam nekad davno, dok sam još bila studentkinja, imala neprijatno iskustvo neko da... neki lekari često, da li su oni pripadnici sad neke stare struje i to, ali sramote žene koje dođu tu da otvoreno pričaju o seksualno prenosivim bolestima i o seksu i o nečemu što su, to su vrlo ranjiva područja i na neki način često znaju da ostave traume. Ja bih rekla su nove struje. Ja, da. Jer pre 35 i 40 godina mi smo imali savjetovalište za kontracepciju, imali smo savjetovalište za tinejdžere i adolescente. Znači, to je bilo nešto što se podrazumevalo, i onda je nekako bio možda stid sredine, pa nije htjela u mestu gde živi devojka, ali je dolazila na pravo mesto i dobijala pravi savjet. A sada je meni stvarno teško da danas pričam da postoji lekar. Ali znate, mislim, ja verujem da to jeste, jer se sećate, mislim, svi ti isto, da je bilo lekara koji su bili protiv vakcine u koroni. I onda sam ja stvarno rekla da to je nedopustivo i to ne može tako, jer to je isto kao kad bi vi otišli u crkvu, rekli ovaj sveštenik fenomenalno služi, fenomenalno, samo ne veruje u Boga. Znači, ti ako si na medicini, ti moraš da, jer si ti tu zato što veruješ u to i ti si predstavnik toga. A ako ne veruješ, moraš izaći iz toga, i to nemaš pravo. A ovdje je upravo nastala i jedna velika kataklizma svetska, što se upravo pojavili lekari, ali lekari su ljudi koji mogu da imaju i psihička oboljenja, koji mogu da imaju i razne druge interese, koji mogu da žele i da varaju ljudi zbog materijalne, mislim, sada se ne primu, znači ništa se ne razlikuje ta populacija od druge, ali tu bi trebalo da ima sistema kontrole, lekarske komore, koja kaže tako, znači ne možeš, ok, to, ako ti zaista to misliš, to jeste tvoje pravo, ali ne možeš to da radiš. Ja stvarno mislim da bi sveštenika koji najbolje služi službu, ali rekao da ne veruje u Boga, stvarno bi rekla i pa, mislim, ne možeš sedeti tu. Jeste. Hvala ti puno na razgovoru. Za kraj bih voljela, eto, pošto si meni stvarno primjer nečega kako
doktorka jedna treba da se ponaša prema svojoj pacijentkinji, koje znanje da joj pruži, možda si stvarno i iznad toga. Šta je tebi, eto da kažeš možda, šta je tebi glavno u odnosima sa tvojim pacijentkinjama? Šta je neka tvoja vodilja koja je uvijek bila prisutna tu kad ostvaruješ neki odnos? Da, ja sam moja pokojna majka bila lekar opšte medicine. Ja sam želela od svoje 10. godine to da studiram, ona je bila protiv, mislila je da to nije za mene, a onda naravno kao kod svakog mladog čovjeka da budi sin, a kako je za tebe, a kako nije, ali sam ja eto to izabrala i onda mi ona rekla dva savjeta kojih se i danas pridržavam, to je da moram preuzeti deo tereta pacijenta na sebe. Drugi je savjet da u medicini ništa nije crno ni belo, da ću imati dilemu, a da kad imam dilemu zamislim da ispred mene sedi mi majka ili neko ko mi je jako blizak, pa šta bi uradila njoj da uradim to pacijentu. I to sve vreme karijere zaista se trudim tako. I još jedna jako bitna stvar, ništa nije na nervnoj bazi. Znači, moraš pacijentu verovati do kraja. Ako pacijentu veruješ do kraja, ti ćeš doći do ispravnog puta dijagnoze, a nervna baza ostaje kada isključi sve što postoji iz realne medicine. Mm. I eto, to su mi neki postulati koje eto već četvrtu deceniju se držim toga i naravno da je taj transfer i ta faktor poverenja da pacijent mi veruje ono što kažem, a to se stvarno trudim i kada upisujem neku intervenciju da budem što preciznija, da ne slažem ni milimetar i baš se preslišavam, poverenje je ključ svega pa sve nadogradnja. Jeste, slažem se i ono što sam jako tebe to osjetila, to je ta empatija i što mi je najvažnije bilo to pružanje informacija. Mislim da često pacijenti ostaju bez informacija i da ih to gura u neke dubioze i neka stanja koja nisu dobra, a samo treba pružiti tačnu informaciju. Jeste, i to je jedan zadatak. I druga stvar je što, kako bih rekla, lekar nije taj koji će da donosi odluke u smislu, naravno odluke tipa života, smrti, bolesti i zdravlja, ali ne smemo mi ih lekari da se igramo Boga. Mi moramo samo pružiti sve informacije, odgovoriti na svako pitanje. Ali recimo, nije moje da kažem vi morate da uzmete kontracepciju. Nije moje da kažem vi morate od sutra promeniti način života. Moje je da dam informaciju, da pričam, da odgovorim na pitanje, a pacijent će doneti odluku za sebe, jer nekada pogotovo što kod nas u Srbiji ne postoje protokoli i kod nas svaki lekar nekako ima pravo da ima svoje mišljenje, ali ja mislim da je najbolje da se držimo knjige, a da sopstveno mišljenje bude važno tek kad ga objavimo pa ga nauka prihvati, a nekada se dešava da neko zbog sopstvenog mišljenja na neki način napravi neku dezinformaciju. Znači, držimo se priznatih stvari, držimo se nauke, pričamo otvoreno o svemu i maksimalno informišemo pacijente. Hvala ti puno. Verujem, nadam se da će što više i lekara i pacijentkinja čuti ovo sve što si ispričala i iskoristit ću sad ovaj trenutak, ne znam koliko će nam epizoda biti gledana, ali koliko god da, eto, podsjetimo devojke da možda se prisete kad su posljednji put bile na pregledu i da možda zakažu pregled ukoliko je prošlo, koliko? Od godinu dana. Godinu. Hvala ti na tome, to je nešto što stalno ponavljamo. Da. Idite kod ginekologa, uradite ultrazvuk, uradite papa test, uradite kolposkopiju i to je stvarno jako bitno da bi sačuvali svoje reproduktivno zdravlje. Hvala ti Mima puno na razgovoru i vidimo se u ordinaciji sljedeći put. Hvala tebi.